da udara, ali... A ja sam mali džimba. Sjetio je da neće pesmica Lošića. Ipak Lošić ima kada. Ipak ima, A ja sam da mali nema Anju pa do džimba. da ga udari. Šta će sad uraditi? Kakav kakvi... Kakav danak iskusku. Kakvi katastrofalni potezi. Da glumimo elfove, alo? Sada stavlja bradu na ruku. Da glumimo elfove, brate. Razmišlja, Lazar. Idemo se Diše! Izlazi Ja iz ušiju. diše! Što najbitnije, on diše i dalje. Pametno je disao. Alo? Ja ne kolega, šta vi mislite o ovom strašnom potesu Lazara? Doviđenja nikome! Da li to... Dominacija, ne, demokrat! Limun! Sad je muka što si kurac. Ja sam mali elf. Night elf. Šta se sada, kakve prozire? Glumimo Night elfove. Slušić stavlja nešto na satelite svoje, ali nema... Beži! Ne. Ode konj! Ode kod. Šta si uradio sada? Ode kod. Kuku majci, ode topina, ali to opet braća osvećuje svoga palog brata. Ode konje. Ode! Otići će konje. Ode konje sve. Ode još jedan. Ode kod. Ode! Sudi su pale u trans. Dok komentatori rezo i desu na nas. Onda ćemo čuti. Come here, my friend. Navijači, sipajte zakonima soka. Sipaj! Alo, ti nemoj se dereti. Čuli mi tu stvar, jeboga mi je gulator sipa soka. Još ti manji izgleda. Uzima kusira. I uspio je mlađa mi džokica da sipa. Ode roze. A daj što si dobro? Daj ti jer. Čaram spava. Zato mi je lepo odigrao. Ovo je zatvorio. Ja moram, komentator mora zapaliti cigaretu na devljaka. Dajte mi meni, kolega. Da ćemo ko. Ideš ti u kurac sad posle nedelje. Propašće kroz ugu ako izgubio. To su automatske dva poraza i udari se njega. Hvata se dalje. Pesa će poljeći. Hvata se za... Se je pura Da li može do preokreta? Vidjet ćemo. Izvikeca u dvoje. Dobro. Da li će? Si ružan. Stavlja veštački jer nema prave. Šta radi sada? Nema toga. Vojvodu si zajedno, nema toga. Napetost preseče. Ja uopšte ne igrati šak. Vazelin. Imaju vazeljina. Daj nedelji, vazelin koji je. Ajde, da vidimo šta može. Da li možeš, da li smiješ. Nikad više neće interesati. Šta neće? Kod mene, šta kod mene radi? Čekaj, nisi poznat realno. Jer sedimo svi, brate, I deremo se. deremo se, da, a uzima ovo... Kada, buraz? Dobro, boli mi kurac. Dobro, mi uzimo ga, sam ja tebi uzimo. Jeblan ti se Brado, to se rate šeja. To se vidi iz Bravo, kusura. Vidi si što je to njegovim ušima. To je, da se neke. A ti me cire, zove ja u tim cire, sad. Ajde, što disanje ne pomaže. Možemo da konsultujemo. Ne mogu da te Šta je ja, bre? I da biste Ovo je bili prosto. Možemo da konsultujemo. Totalno si može da Majke. Alo, Bona, vidi ja pobedila! Jedno, drugo mesto, veštačko disanje. Jedišu krstanje. Sad je čas, kolega. Komentator Vojvoda. Sad je čas. Dobro ste vodili. Jeste, kolega, ali vi ste bolji. Evo, pakuje, ide na nas iz kuće. Pokazuje nam pravac pruženja otpora.
Znate, juče me čas spafu, pa smo se igrali. I to doboja. Ne samo kod njega ne može, on može svuda da Dobro, sam ja rekao nekad... Tebi sada spava, ne, ali sam ja rekao nekad, nemoj da se derate i da puštate muziku zato što komšije. Ovo stvaraju moj kjelo. Meni više, ja mogu smarati i Evo, učine, uzet ću cigaru. Uzmite, dok si godu. Odi mali, Epskog meča. spada na pad. Nemoj se, neće se ta džanka. Hoću da ga grisnem. Evo, Uljesi se mega pada spolu. Joj, šta? Pa nisam ni padam polu. Sad ću nervoza. Moram i šemiti. Pusti se koji sam, pusti se. Jeste vidjeli, Jeste sad ja sam je bio u vodstvu na početku. Ajde, vidjela se. Puši me da sam Daće tu i sutra na listu. Sad ćemo da vam kažemo zašto. Zašto? Recite mi zašto, kolega Vuče, recite nam zašto. Potpuno da se tereš, ali ozbiljno ti kažem, Tako pričam, kako koga nego zločaka. Mazivin. Ja ne gledaj. Ne baš na tebe, Za Ne, nisam puno nego ovako da tapiziram. Postavi je gal. Nacrte grafit, laser ne znaš sam. Da mi ne duzim ruku. Sad ću bolje da mu... Kako je razlika između zapo i zaca? Ovo mi je za ocenu. To kažem sada. Ovo se bilo super. Kako kuću imadete ta džana? Nemo. A sad Vi ste i goti kurac. Mli za kafu, vidi ovo. Uzmi joj. Freak me out! Molim, dobro.